Dobar dan svima. Ja se zovem Nebojša Petković i ja volim fantastiku. Sem što volim da čitam i da gledam serije i filme u žanru fantastike, ja je sticam okolnosti i pišem. Glavno pitanje je zašto volim fantastiku. S tim pitanjem sam se ja prvi put suočio u vezi sa svojim pisanjem, pošto u zvaničnim krugovima žanr fantastike i dalje važi za trivialan žanr, iako je to diskutabilno i sklono polemikama, ja sam se zapitao zašto ja toliko volim nešto što je beznačajno. U stvari, naravno, to nije tako, iako bi mogli da kažemo da fantastika dobrim delom spada u domen zabavne literature, takođe može da ima i vrlo duboke i ozbiljne konotacije, ali to sad ovde nije tema. U suštini, došao sam do jednog odgovora. Ja volim priču, a kada se prisetite najranijih dana i priča koje ste čuli, to su uglavnom priče koje su vam ispričale bake i deke i koje u 100% slučajeva sadrže nadprirodno, čudnovato, misteriozno, tajanstveno, strašno, začudno, dakle, fantastično. Odgovor je prost. Najbolje ispričane priče, najbolje ispripovedane priče, najlepše priče kojih se sećate iz detinjstva su u stvari fantastične priče. Tako da sam se ja otarasio tog bremena da je to neozbiljno, ozbiljno, ovako i onako, u suštini fantastika je najlepša. Moji omiljeni pisci, omiljene knjige koje volim da čitam iz tog žanra su naravno šarenoliki, tu je Stephen King kao kralj horora, Dan Simmons, Adam Neville, malo manje poznat, ali kod nas prevođen valjda u dve knjige i vrlo zanimljiv. Naravno, klasici horora kakvi su Lovecraft, Edgar Allan Poe, pa je tu onda epska fantastika, možda meni najomiljenija, pored opet Tolkiena, nezaobilaznog rodonačelnika žanra, možda meni najdraži, ne možda, nego sigurno najdraži i najomiljeniji, Steven Erikson, izuzetan pisac, sa izuzetnom sagom u 10 tomova koja se zove Malaška knjiga Palih. Jedna fantastična epopeja, opisan svet star hiljadama godina, koji se, za razliku od Tolkienove potke koja je negde u hrišćanskim motivima i hrišćanskoj mitologiji, ovde je možda malo više oslonac na antičkoj tragediji. Tu su bogovi, ljudi, njihove isprepletane sudbine, zavere, stari i novi bogovi, jedno fantastično delo koje zaista svima preporučujem. Naravno, tu je Joe Abercrombie, jedan izvanredan pisac britkog humora, crnog humora, duhovit, mračan u pojedinim momentima, ali ako bih morao da biram između naklonosti njemu ili Martinu, odabrao bi svakako Abercrombie, znači jedan zanimljivi Martin, ako tako mogu da kažem, a da ta poređenja nisu dobra. Trenutno baš i čitam jednu od njegovih knjiga, Krvava zemlja, iz serijala Prvi zakon, šesta knjiga, kao i sve prethodne, fantastična, fantastična knjiga, svima za preporuku, kogod voli epsku fantastiku i taj grim dark narativ koji savremeni pisci epske fantastike koriste, Joe Abercrombie je svakako dobar izbor. SF je možda najmanje popularan u mom čitalačkom opusu. Volim zaista Dinu Franka Herberta, jedno remek delo koje bi se na neki način moglo poistovetiti sa epskom fantastikom, budući da su koncepcije samog sveta postavljene na sličan način kako se to radi u high fantasy žanru. Skorije sam pročito Richarda Morgana, Digitalni ugljenik, odlična knjiga. Od serija i filmova, pa možda bi tu, nekako mi je tu najmanje vremena imam za praćenje takvih formata, ali tu i tamo uspevam. Trenutno pratim seriju The Boys. Izuzetna dekonstrukcija superherojskog narativa. Ko voli superheroje, možda će se malo zaprepastiti njihovom kritikom i posledicama kakve bi mogli da ostavljaju na društvo kako je ono danas, ali je svakako izvanredna serija. Pre toga sam gledao
Teror Dena Simonsa, odnosno po knjizi uređenoj istoimenoj Dena Simonsa, jako dobra serija. Ne znam, Stand od Stephena Kinga, ovaj novi, koji je dosta dobar, mada i dalje kod mene pretežano stara serija iz 90. godina. Filmovi, tu možda najmanje mogu da kažem nešto što je aktuelno, nisam nešto preterano zadovoljan ponudom savremenom, trenutnom. Opet bi izabrao klasike po ovom romanu Filipa Dika, adaptacija Blade Runner, znači fantastična jedna SF saga. I to bi otprilike bilo to, da ne pominjem ove blockbustere kakvi su Gospodar prstenova ili Harry Potter. Eto, Harry Potter je nešto što sam otkrio kasno, u suštini bio sam već prešao davno tinejdžerski period kad je on počeo da biva aktuelan i nekako mi uvek me odbijalo to, cela ta priča me odbijala, smatrao sam da je dečija, da je možda previše isforsirana, da je jako brzo dobila na popularnosti, što mi je bilo čudno. Međutim, to sam u skorije vreme uzeo da čitam i zaista mi se dopalo, filmove sam naravno pogledao, tako da to je to što većina ljubitelja fantastike otprilike i voli i sličan opus i izbor svih tih tema. E sad, da kažem ono možda malo manje bitno, a to su moje knjige. Za sada imam četiri knjige, od toga je prve tri knjige pripadaju u stvari jednoj priči, u pitanju je trilogija, postapokaliptična trilogija Poslednji grad, knjige se zovu Potraga, rat i izdaja. I druga knjiga koja nema veze sa tim žanrom, iako je fantastična, ali se u sadašnjosti se dešava aktuelni trenutak, sačinjena od, to su tri priče spojene u jednu knjigu, tri priče koje se prožimaju od tri ličnosti koje u nekom trenutku se spajaju u jednu storiju. A trenutno, da se kažem, trenutno radim, ali ne radim pošto sam završio rukopis, pre neki dan sam završio rukopis za nešto što bi trebalo, ako Bog da, ugleda svetlost dana kroz koji mesec. Zove se Čuvar grada i u pitanju neka, ajde da kažem, istorijska fikcija. Radnja se odvija u Beogradu despota Stefana Lazarevića 1410. godine. Misteriozne ubistva potresaju prestoni despotov grad, a pokušava da ih reši jedan potpuno anoniman lik, bivši kapetan gradske straže, Dmitar Divac. Vrlo problematičan čovek, pustahijskog karaktera, ražalovan sa te funkcije iz tih razloga, ali rešen da reši slučajeve koji, iako to gradske vlasti to neće da priznaju i kriju, prirodu pravih zločina ipak se kriju u onostranu. Eto, to je otprilike to od mene. Nadam se da sam vam dao dobre razloge da volite fantastiku, da sam ih obrazložio zašto su pravi i da ćete nastaviti da uživate u fantastici.